Da. To sam ja. Evo, 15 evra patikice, papučice. Evo, vidite kakav je game ovde. Verovatno je već mnogo bolje i zezanje. Evo, devika. Znači, nisam vidio lepe žene ovde, tako da. Ne mogu da provalim moje strance, odakle su. Yeah. Onako lepuškasto mesto, simpatično. More je stvarno fenomenalno. Slano, baš je dobro, vete. Ima dosta restorančića, ali su cene u odnosu na ovo drugo mesto dosta skuplje, verovatno. Znači, što se tiče klopi, evo, kafica je 3-4 evra. Kao kod nas, to je smešno. Evo da imamo neku akciju cijena, neko je reagirao s kolice. Bit fresh chicken burger. Tako da jebi ga.